Dijalog s javnošću je izašao u 2 toma i predstavlja zbirku, odnosno odabrane intervjue profesora Mićunovića domaćim i inostranim medijima. Ja bih rekla da je to samo deo dijaloga s javnošću profesora Mićunovića, koji je prisutan na našoj javnoj sceni, u našem javnom životu gotovo 4 veka i koji je bio i učesnik i svedok raznih važnih i političkih i drugih događaja u životu Srbije. Ja mislim da je to dovoljna činjenica koja govori u prilog o, pre svega, velikoj dokumentarnoj vrednosti ovoga dela. Pošto će doći i druga vremena i zahvaljujući digitalnim tehnikama lakše to sačuvati, ja sam, vodeći jedan paralelan život pored ovoga što se zove nauka i moja profesionalna karijera, izdajući filozofske knjige, živeo i u političkom životu. Tu su potrebni dokumenti. Objavio sam 3 knjige, ovo je 3. knjiga, 4. tom, koliko to ide. Prvo u knjizi Moja politika. Tamo nema ni jednog dokumenta koji nema pokriće koji može svako da proveri. Ako je objavljen tekst, gde je objavljen, u kom časopisu, koja strana. Ako je održan govor, bilo na trgu, ima zapis, fonozapis, preneto iz štampe, stoji. Ako sam održao govor, bilo gde, u Kongresu, u Savetu Evrope, bilo gde, ima stenografske beleške, on je donet. Dakle, trudim se da sve što postoji u onome što sam objavio ima pokriće u dokumentima gde svako može da proveri. Dakle, kada vi date intervjue, ne možete reći da ste sad izmislili intervjue. Oni su postojali i svako može to da proveri. Ali je važno da se skupe ti dokumenti, da ih negde ima. S druge strane, želeo sam da ovim pružim jednu sliku da je Demokratska stranka koju sam osnovao imala i određene vrednosti, okrenutost Evropi, evropskim vrednostima, slobodi medija, slobodama i ljudskim pravima, demokratskim procedurama i da je prepoznala te ideje i zato imala uspeha. A evo svedočanstva, jer je intervju nešto što vi dnevno odgovarate. Nije to nešto što možete da promenite naknadno. Dakle, da tu postoji jedna linija potrebe demokratizacije ovoga društva, približavanje ove zemlje evropskim vrednostima, njeno uključivanje u porodicu evropskih naroda. Jer Evropa je danas oaza slobode. Nigde drugo nema tako velike brige o ljudskim pravima kao u Evropi. Nema boljeg svetionika za zaštitu ljudskih prava od Saveta Evrope. I mi želimo, i moje opredeljenje bilo i svih demokrata, da baš zbog toga moramo biti u Evropi. Sve druge zemlje potpisuju konvencije, pa sprovode torturu, sprovode imperialističke ratove, hapse političke zatvornike, rade svašta. U Evropi to, iako se dogodi, nailazi vrlo brzo na osudu i Evropa je donela konvencije koje su proširile ljudske slobode. Dakle, kada o Evropi govorimo, to nije samo učlaniti se u Evropsku uniju, nego poštovati vrednosti vladavine prava, demokratske procedure, demokratiju i poštovati ljudska prava.